napisala sam trojezičnu zbirku poezije koja se zove Sever od severa, Nor o Nord. U njoj su sakupljene pesme na srpskom, makedonskom i švedskom jeziku. I ja ću vam večeras pročitati jednu pesmu koja mi je najomiljenija i ne zove se Sever od severa i nekim čudom je jedna od najnagrađenijih pesama iz ove zbirke. Pesma se zove Tvojim šorom. Negde na severu ravnice, gde se jutro petlovima oglašava, gde žito zamiriše zorom, prošetaću tvojim šorom. Poneću sa sobom osmeh, sjaj oka i rumenilo obraza, a kosu ću glavu raspustiti tada, da poštitanom kad nje pada. Suknja će moja šuštati svilu i cipele će jedva kadrmu doticati, dok će reka negde na kraju iza krova, kao pred kišu, župnjom mirisati. Gledati neću u prozore tvoje, što se belim vezom tiče, i neću razmišljati koju ljubiš sada, pravit ću se kao da me se to ne tiče. Samo će me pas tvoj prepoznati i veselo će repom mahati, a ja ću ga sve žureći dotaknuti i nadat ću se da me neće tebi odati. Hrabro ću tvojim šorom proći, do kraja gde se veliki dud grošno ponosi, sešću na kljuku i razvezati tajnu, da me u željeno naruči nosi. Suncu pritiće svoje glave ponizno spustiti, tvojim će šorom sunce zalaziti i nikom nikad